Nema, polako, na ovom bridžu nema. Polako, nema. Polako, ne. Polako, polako, polako. Aaaaaa! Pola srca! Po peti put! Pozdrav svima, ja sam ZZOBR i evo je danas sa... evo ga, dobro, evo ga, dobro. Koliko ljudi? Nice. Ćao. Pozdrav. Svi smo bu. Šta ju? Da. Traje, evo ga. Svi samo je blue. Okej, krećemo. Jako, baš vrlo pušteno i oslobođen. Evo, dobar je Brawler, brate. Honey Bully mi je rekao. Fak, nema Irona nigde. 100 vidov. 100 videa, 100 levela. 100 levela na Mindplexu. Da, svi imam posti, da svi subscribe-ite. Vidio im ružna kućica, mogao bi urediti. Da mi krever. Ne. Imaš diamond i se to... Jel ima neko... Da, ej, idem ja po njih. E, diamanti, what the fuck? Ej, našao sam iron konačno, ali neki lik mi da iskopim. 34 nas je u plavom, what? 34. Dobro da si skonto. Šta mi se pobeđujemo? 34 su plavi tim. Plava lika. Bravo ljudi, niste pogledali na početku odmah. Da, bravo. 8 žutih. E, diamond. U isto. Ne, pa da, bukvalno. Ako imamo bar 5 minera, bit ćemo većina nas... Ti su ovdje su bili. Ja ću još djevanata. Poslije bukvalno teo da mi namesti da... Ko je Dr. Green, šta ti koristiš moj? Daj mi hrane, Zobra. Vidi Zobra, je li Zobra AFK? Ne, Zobra pravi nešto. E, daj mi hrane. Ćao Zobra. E, vidi Honey kako sam stekao. Evo Save. Če, gdje? Ajme, ljudi, idemo. Gavi, jel ima šta za mene? Ajde ovako, ajde ovdje, ajde ovamo svi. Svi ovdje. George, jel ima šta za... Pade, ne. Ne, neko je pao dole od naših. Happy. Ko je pao? Za malo. Ajmo centar, brzo, svi. Ajde, sad raš. Piči. Ja nevdim ništa. Sad raš. Evo su zeleni. 33 nas je živih, jel ovo moguće? Oh, kome se... Zeleni. Jo, Idemo na zelene. Ovdje se ne zna ko pije, ko plaća. Leđe, zeleni. Brate, meni je... Jovane, iza tebe sam, Jovane. Evo ga lik sa chestplitom, ajde ga ubijemo. Ovo je vrh. Ne, iza nas su zeleni. Ajde da ih napadnemo. Ne, žuti. Ja ću umreti. Da ste vi ljudi. Dva žuta na mene. To. Dobro. Paz Dino. A ne, učinilo mi se. Ova, doktor, ja ne ubi znam, doktor. Vi ste vi, doktor. Ja sam morao... Ne, umreću. Ne, Zobra, nemoj. Ne, vrat. Nice. Zobra, jesi živ? Yes, če, gde ste svi? Full diamond. What the fuck? Gde? Gde je full diamond? Kod Zobre. Evo, Jurin. Evo gore, da. Jedan žuti. Ajde. Ubi ga, Zobra, ajde. Mi smo ti na Nortu smo. To. On je sam žuti. To, ide na njega. Da. Baci ga. Jeste vi na midu? Gde ste? Gotov. Ne, jedno srce imam. Zobre, si živ. Imam jedno srce. Ovo je zaustio s njim. Zobra. E, ljudi, ajmo na crvena, ljudi. Neko je pao ovde. Ne, ko baca TNT? Ne veze, ajmo. To je TNT baci. Ajmo. Mrtav je jedan, jedan je mrtav. Ti brate imaš sve znači, bit ćeš full bio. Oh my god, koliko ljudi ima ovde. Ljudi, pomoć, ja sam full diamond. Đorđe, gde si ti? Ne, bacim u vodu ovo. Ne. Ne vidim ništa. Što svi jure jednog. Svi jure jednog lika, onako, bukvalno. Jadan. Ja sam full diamond. Zobro, imaš lika na vesku, ali vidiš? Ne, brate. Kako je pravedno? Okej, ja sam skonto, ne mogu bacat javu. A, tamo, eno ga. Pa ja ti kao. Zobro, gde si ti? Ja negde, nemam pojma gde, pao sam sa strane i tu skupio sve stvari. What? Full diamond je zove. Evo, na crvene, ljudi. To? Sava je dobio. Sava kill. Legend. Sava dobio kill. Ne, baci me lik. Jedno srce. Vek, sajmo vamo. Ajde. Imam jedno srce, lik me udario. Evo lik, ajmo na njega. Ajmo, 2v1. Ajde. Imam jedno srce opet. Šta, 2v1, 10v1. Dobro, što stalno umireš? Zato što je lik gore i stalno me baca dole. Zobra, umro već 4-5 puta ovo. Zobra, koji ti je ovo put? Brate, ne znam šta da radim ovde. Ne mogu pogubim ja. Ja sam na sredini. Al' ne, ja niko. Okej, evo izaš na površinu. Evo ti. A di su svi, ja ne vidim nikoga. Evo crveno kod Marka, crveni kod Marka, dole ispod. Ja ne vidim nikoga. Dino, iza tebe. Možem rekta, mislim šta. Ja, znači dao sam liku samo 3 hita s ovim Diamond Swordom nakon umre. Pa naravno. E, čekaj, je li ovo crveni lik? Da. Ima jedan lik na drvetu ovde. Pa da, to je on.
Sava G, evo ga. U, ima sa, čedamo sa Lipujem. Je Sava sa nama u timu? Da, on je na drvetsku. Jeste. Ja sam otkrio komp. Otkrio da može tako trepiti. Upa, ima ih puno gore. Miksa, umri! To! Gdje su, gdje su? Diamonda, ladno. E, ljudi, vama ja sam ubio full diamonda. E, šta mislite, hoćemo pobijediti? Ja sam full diamonda. E, šta mislite, hoćemo pobijediti? E, Joca, ima šta, ne, izgubit ćemo. Ne. Ako ovu izgubimo, onda smo kraljevi. A češ, tu su super nalde, nije jasno. A 20 nas ima još. Crveni jednog je crveni, jednog je crveni dole. Ko? Kako su crveni dole? Doj se fajti, Daki. Našao osnovni jedan. Idem ja da skočim, Davide. Kimo, što radiš? Eno, tamo dva, skoči dole, skoči dole. Umro sam! A zašto si skočio? A zašto si skočio? Meni je dva dostalo pola srca od pada. Da, pa mislio sam da ne, ovo sam slimio. Ne skočiš u vodu, brate. Mislio sam da neću dobiti damage uopšte, what? Dina, to su naši plaži. Još sam kliknuo, treba si u vodu da skočiš, brate. Ok, dobro, ja ću tebe da spectatem, ti si full diamond. Ja, pa ja dva put sam uspio da preživim. Aj, skoči dole, veruj mi. Opušteno, ja sam. Dobro, ko ti, evo. Na crvenom otoku su svi, sve će vas ubiti, evo još. To im je pametno, ne mogu drugačije da nas ubiti. Još jedan naš je umro. Au. U, brate, moramo se smiriti, polako da igramo, taktički, nas 13. Eno ih crveni, svi na mostu, svi na mostu crveni. Southwest, svi su southwest, svi crveni. Svi southwest. Ja sam sam otišao s ove strane. Ima neko hrane možda, ima neko hrane. Oh my god. To je to, honey body, ubij ga. Zalavio sam se bio. Ja sam udao kombo. Ok, preživio sam, preživio sam. Preživio si, odlično. Izvoji da to. Ne, honey, umrit ćeš, honey. Ne, ja ću. Ne, zavrlo da padem. To je to, jedan manje. O, ubio sam jednog. Još jedan je ovo. Nice, jedan manje. Ubio sam ga nice. Ok, ubio sam ja jednog nice. Imate još. Ne, preživio je, pa u vodu izašao. Poslednji crveni je dole, skroz ispod, u vodi je. Da li vodi? Ubiće ga naš, ubiće ga. To full diamond sam, full diamond sam. Ubio ga naš, odlično. Nice. Evo ga, full diamond sam. Evo ga žut, evo ga. Gle ovo čoveče, gle tab. Northwest ide. Evo je, ovo je tamo. Ovi skrpaju. Gle ono gore, brate, bridževe pravi. Pa da, gore, gore se udaraju. Ali nikad ga nećeš uhvatiti, honey. A da, nikad će. Ne, na bridžu ne. Polako, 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 polako. Pola srca! Po peti put! What the fuck, ovo je najbolji epizod na ovom kanalu. Zobra, šta se desilo? Lik me bacio, ja imam pola srca. Peti put već, pada mi za svaki put preživim. Šta je tebi, Zobra? E, ovaj nema, mislim da nema bow. Se prebaci za tebe najbolji. Ovaj gore me bacio, koliko sam preživio jedva. Skoro. To je to. Nije. Dino, ajme vamo. Žuto. Na žutoj, žuto je. Ovdje je ovog full diamonda. Vratio se. Pa meko. Opet je otišao na isto tamo, Hani. Samo se penji. I možeš. A, evo ga, evo ga. Živio sam. Samo nastavi ka gore i ubit ćeš ih. Pa vidim da su... Eto, gotov je. Hajde, Hani, penji. Zobra. Napokon. Evo ga, tu. Razbi blok iznad sebe. Blok iznad sebe razbi, to je to. I sad ga fatej, sad ga fajtej. Ne. Popni se gore, postavi blok ispod sebe. Ne mogu. Nema, ne može da se rušiti. E, pao ti je. Dex, tu. Ne! Preživio! The fuck? What the fuck, Zobra? Baš lijepo. Još ja ne mogu da verujem. Čekaj, Dino, kako ste se međusobno ubili? Zobra, ajde, popni se gore ponovo da ih ubiješ. Ne mogu, sad moram napraviti nove supice. E, Dex. Ten boost. Znači, ja sam umro na najglupiji mogući način. A meni je ovo jadno skybazat. Lik je sam, pa je... Morat, pa da. Ne znam tačno, ali moraš... A teleportuju se na... Vidite. Ima bu. Ne, baca me ovaj. E, Dex, idemo. Molim. To! To, Daki, bravo. To, Daki, bravo. Ajmo, ne! On se slivo, ladno se. Neću da umrem, ali... Vidi ga, izvukao se opet. E, Dex, evo ga opet oni boost, Dex. Ljudi! Ajde. Spuštite se. E, bacio se dole, neće. Ti on je lik, brad. Evo, spući se dalje. Au, ovaj vam je... Trebamo na zelenog. Eto ga, tu je. Ajde, ubi ga. Ubit će me, ubit će me. Neće. I on je u vodi. Daleko je od tebe. Pazi, ide na tebe. Ajde, Daki, možeš ti to... Da skočim, Davide, ali treba pomoć. Da, pomoć. Evo, Hani će ga ubi sad. Nice. Ne, nikako gotov. Bravo, Zobra. Ne, skočio sam. Bravo. Bravo, Zobra. Dobre! Dobre! Dobre!
umro, ali ono. GG, evo. Ajmo kraj. To bilo to, da ljudi, eto pobjede. To je to. Lajkajte klip, čao, pozdrav.